Znamo da se ljudi stalno svađaju da li je bolji Android ili iPhone. I sada ću da vam dokažem da je Android bolji, iako imam iPhone. Kako se ljudi koji imaju Android bude? Kako se ljudi koji imaju Nokiju bude? A sada kako se ljudi koji imaju iPhone bude? To je moj telefon. Horor. Aj kako se slaže. Ko? Ta jedna osoba kad gleda TikTok. Marko, možda malo smanjiš? Marko, me čuješ, smanji malo. Ako nećeš da smanjiš. Smanji. Nije uopšte toliko glasno. Daš da vidiš.